si? Kaito! Šta je to? Došla si. Kaito! Ko si ti? Pusti Kaito odmah! Da li je to tvoj biser? Biser? Ipak je ono bio Kaito. Čuvao ga je sve ovo vreme. To je tako lepo od njega. Princeza Sirena, koliko sam čekala ovaj trenutak. Sada ćete ti i tvoj biser biti moji. Taj glas. Sirena? Potreban joj je biser koji mi je dala. Hvataj! Što to radiš? Ovo sam... ja... Kakav... styling! Pevaj! Pevaj, divna princezo! Ko je to? Ko to priča? To je pesma koju sam pevala kad sam bila mala. Šta ćeš sad? Sada pevam ja tu pesmu o ljubavi. To si ti, samo moj, ne čuju svi. Kada dođeš mi, ja ljubav svu daću ti. Jer si ti u srcu mom zauvek jedini. U ljubavi mi pevamo svi pesmu divnih sirena. Sad kada si tu i ti zapevaj melodiju. Pesma moja najlepša, reci mu ti da ljubav moja sija u morima svim. Samo reci da voliš me, ja bit ću tu i čekat ću te. Pesma moja najlepša, reci mu ti da ljubav moja sija u morima svim. Samo reci da voliš me, ja bit ću tu, moja ljubavi. Ljubavni pljusak, Sirena! Znači, to je princeza Sirena. Želiš bis? Ovo nije kraj. Hej, nestala je! Znači, ovo je moja moć princeze! Kaito! Kaito! Molim te, probudi se! Kaito! To si ti iz mog detinjstva. Ponovo si me spasla. Ovaj put si ti mene spasio. Toliko mi je drago da si i ovaj put dobro. I onda si plakala. Konačno. Kaito, pronašla sam te.
još jedan je u blizini. Tako sam i mislila. I ti si Sirena? Pa da, i Lucija je jedna od nas, zar ne? Bolje brini o njima dvoma. Nešto su jako bliski, zar ne? Upravo si, ako se zaljubio čoveka, to bi nam svima donelo velike nevolje. Panika, panika, panika!